veče, dobrodošli gospod Atka Plus. Večeras Aleksandar Gajović, državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja. Dobroveče, dobro nam došli. Jedno veliko dobroveče pre svega gledalcima Zone Plus, a i vama kao domaćinu ove emisije. Drago nam je što možemo da vas ugostimo ovde. Dakle, i naša kuća i predstavnici naše kuće imali su prilike da učestvuju ne kao članovi radne grupe, ali kao neko ko je zainteresovan na stranu izradi medijske strategije. Premijerka reče pre par dana, ako se ne varam, sve je gotovo i sada se čeka da ta medijska strategija zaživi negde, da dobije svoj život. Vama je čast, na meni zadovoljstvo što sam gost na vašoj televiziji, a što se tiče ove izjave premijerke, ona je zaista tačna. Trenutno je radna grupa radi na strateškim ciljevima i u tom nekom smislu očekivati je možda za mesec dana da ona bude konačno uobličena i to je taj dokument koji smo eto čekali gotovo 22 meseca. To možda izgleda kao dug period, ali s obzirom na činjenicu da je reč o jednom značajnom pravnom dokumentu koji se tiče pre svega medijske scene, mislim da je i predugačko rađeno i prekratko. Iz prostog razloga istina je negde na sredini, ali mislim da je ipak najvažnije da je taj dokument konačno ugledao svetlost dana, da je usvojen na sednici vlade Srbije i da on lagano, ali sigurno će početi uskoro i da se primenjuje. Tačno je da je taj dokument neformalan, odnosno nije obavezujući, kako ja to umem vrlo često da kažem, ali je važan. Važan je kao jedna strateška stvar u pravcu u kome trebaju da se kreću srpski mediji, s jedne strane, a s druge strane, to je jako dobar znak međunarodnoj zajednici da mi svakako činimo sve da unapredimo medije i medijsku scenu za koju vrlo često upravo ta međunarodna zajednica nam daje negativnu ocenu, daje mogućnost, odnosno daje ocenu da su medijske slobode u padu, da padamo na nekakvim listama koje oni formiraju itd. itd. Ja se naravno ne služim sa njima, vrlo često sam u potpunom i dijametralnom raskoraku sa takvim procenama iz prostog razloga što sam svedok, lično sam svedok šta sve čini i vlada Republike Srbije, i premijerka, i predsednik Vučić, da bi se medijska scena bila na nivou bilo koje druge scene u Evropi. A šta nam donosi ta medijska strategija? Kad kažete da će doneti precizan pravac medijima, to u praksi znači šta? U praksi ona upućuje, ona predviđa. To je jedan vizionarski, da tako kažem, dokument koji predviđa kakva će nam scena biti 2023., 2024., 2025. itd. itd. To nije tako jednostavno. Nije jednostavno iz prostog razloga što ona prethodna medijska strategija doneta 2011., ona je 2016. praktično prestala da postoji. Mi smo, znači, bukvalno gotovo 4 godine bez medijske strategije. I to, naravno, nije dobro. Trebalo je uraditi mnogo ranije. Međutim, mi sve pomalo, eto da tako kažem, u nekim stvarima kasnimo, pa tako i u ovome. Taj sadržaj, ono u najkraćem, on se pre svega tiče institucija koje imaju nadležnosti u smislu regulacije samih medija, ali s jedne strane, a s druge strane učvršćuju položaj novinara, njegov status, popravljaju, po mom mišljenju, i ono što je najvažnije, obogaćuju medijsku scenu Srbije. Ja sam malo pre rekao da je to neobavezujući dokument. Zašto neobavezujući? Zato što su obavezujući zakoni. Medijska strategija nije zakon, on je znači vizionarski upućujući tekst, ali mi ćemo u toku ove godine, a moguće je da to bude i malo 2021. ćemo preduzeti sve da krenemo u obnovu i dopunu i izmene zakonskih svih tekstova, jer ti zakoni doneti 2014. godine već je zub vremena dosta načeo, mnoge stvari nisu prepoznate. Primera radi, vrlo se onako ovlaš
priča o internetu koji je danas, mislim, uobičajena stvar. Drugo, lokalna samouprava je u obavezi da raspiše konkurs za medijske sadržaje, ali nemamo sankciju, a šta ako ne raspiše? Tako da su to određene stvari koje su očito radnoj grupi koju sam, eto i ja, pripadao, koja je radila set medijskih zakona, je ta stvar nekako promakla. I nije samo to, ima tu još dosta stvari i kada je u pitanju medijski javni servis i kada je u pitanju regulatorno telo za elektronske medije, REM, koji je posebna tema, rekao bih, medijske strategije, jer medijska strategija predviđa, to je možda najbolji reč za taj dokument, njegovu potpunu samostalnost, malo drugačije biranje članova REM-a, ali to su već neke, da tako kažemo, zakonska otvorena pitanja koje tek trebaju, jel da, definitivno da se reše. Kada spominjete regulatorna tela, samo regulatorno telo, tu se vodila polemika između medijskih udruženja. Da li nam je potrebno više samoregulatornih tela? Da li svi treba da prihvate jedno samoregulatorno telo, pošto znamo da sada ovo sadašnje se odnosi samo na štampane medije i na portale, i to na one medije koji su priznali to samoregulatorno telo. Međutim, negde prećutno i kada zasedaju komisije, bez obzira da li mediji priznaje samoregulatorno telo ili ne, prihvata se kritika i ti mediji ne dobijaju novac na konkursima, što je u redu ako je takva preporuka. Iz tog ugla, pošto je to bila jedna tema oko koje se često polemisalo, samo regulatorna tela, REM ima državu i zna se šta mu je zadatak, ali ovo se ipak odnosi na novinare i na kodeks novinara. Vi govorite o Savetu za štampu. Da. Savetu za štampu, da bismo bili potpuno jasni, su osnovala tri udruženja. UNS, NUNS i, mislim, Local Press. Njihove odluke mogu se odnositi samo na one štampane medije koji prihvataju članstvo u Savetu za štampu. Svi ostali ne. Ministarstvo kulture i informisanja, kada raspisuje konkurs za medijske sadržaje, uglavnom, kažem uglavnom, prihvata sugestije Saveta za štampu. Međutim, to je ta jedna mala neregulisanost o kojoj kažem da fali medijskim zakonima. Onaj ko ne priznaje takvo jedno regulatorno telo, kao što je Savet za štampu, ne bi trebalo da ima sankcije i da bude diskriminisan kod komisije koje odlučuju o tome. To vam je isto kao kada bih ja bio član fudbalskog kluba Partizan, a mene suspendovala Crvena zvezda. Kakve veze imaju Partizan i Zvezda, osim što su dva fudbalska kluba? To je otprilike na tom. Treće, mogu neka druga udruženja, može recimo udruženje novinara Niša, ProUNS i neko treće udruženje da osnuje svoj savez za štampu i da donesu svoj kodeks koji mogu, recimo, niške novine sada priznaju samo, recimo, to regulatorno telo za štampu. Na njih savet za štampu, ove koji su UNS, NUNS i Local Press osnovali, se ne odnosi. I to je ta jedna, rekao bih, jedan debalans između koji vlada na medijskoj sceni, ali ja sam uvek čovek koji kažem da se zakonima sve može precizno odlučiti, precizno reći i da smo svi jednaki pred zakonom, moramo ga poštovati. Hoće li to biti u planu negdje? Naravno. Moje očekivanje su sigurno da su medijske udruženja koje su osnovala Savet za štampu, da će predložiti verovatno da to bude regulatorno telo za štampu. Ali uz to onda moramo neke druge stvari. To bi onda moralo da bude regulator države. Tačnije, ko su članovi za štampu, ko su oni koji odlučuju da li neko pretršio kodeks novinara ili ne, i tako dalje, i tako dalje. Ima tu niz, rekao bi, čitava paleta, čitava paleta otvorenih pitanja koja, naravno, zakon može
po mom dubokom mišljenju, možemo, zakon može sve, da reguliše tu jednu situaciju i da imamo je jako čistu i jasnu. Tako da više dilema onda nema. Jer ja ću vam reći, ako neki od medija štampani, koji ne priznaje i nije član Saveta za štampu, na sudu tuži Savet za štampu i traži izmaklu dobit zbog toga što, primera radi, Ministarstvo kulture i informisanja je štitilo, odnosno priznalo ono što Savet za štampu donosi kao jedan svoj dokument gde ko je prekršio kodeks novinara ne može da bude u konkurenciji za dobivanje sredstava po konkursu za medijske sadržaje, oni bi, ja mislim, vrlo lako dobili na sudu to. Ja to mislim. Ali za sada niko se ne odlučuje za jedan takav, rekao bih, pravni korak. A kako je iskustvo medija u okruženju? Rekao ste malo čas da OEBS negde stavlja naše medije među medije koji nisu profesionalni, kako sam vas razumela, pogrešno. Oko medija smo dobili oko packu od strane Evropske unije i OEBS. Ne, imamo veoma, veoma često, ne OEBS, već su to ove međunarodne, nezavisne, rekao bih, civilne organizacije kao što su Reporteri bez granica i Freedom House. Okay. Freedom House je, mislim, pre jedno desetak dana izašao s jednim saopštenjem da smo od nekih 20 mesta pali na toj nekoj listi sloboda. I baš se to desilo dan pred moje obraćanje članovima Evropskog udruženja emitera za komercijalnog tipa. Ja sam rekao, ja nemam problem sa Freedom House uopšte, ali ako neko nešto tvrdi, on mora to malo i da potkrepi nekim činjenicama. A ja ne vidim u toj njihovom saopštenju ni jednu činjenicu, osim tu taj paušal i ta jedna čuvena rečenica, da smo mi pali na listi sloboda. Šta je bio reper? Šta je bilo merilo? Ne znam. Ja bih voleo da mi neko iz te organizacije objasni koji je parametar uzet i koje su činjenice, koje elementi su uzeti, ako je to neko istraživanje. Dozvolit ćete, istraživanje su vrlo ozbiljan posao. Vrlo ozbiljan posao. Da vidimo kakva su ta istraživanja bila. Ko je dao podatke na osnovu koga su to, da li je to udruženje dalo ili neko drugi, na osnovu koga su oni procenili da smo mi pali na listi slobode. I stalno se vraćaju na one neke slučajeve ekstremne i nedozvoljive i koje mi svi osuđujemo, koji su se desili pre godinu, dve, tri. Pazite, pre godinu, dve, tri. Pazite, vreme ide, mediji vrtoglavom brzinom se razvijaju, gotovo kao ni jedna druga, rekao bih, oblast. Da li ćemo mi za 20 godina ponovo se vraćati na te neke slučajeve ekstremne koji su se dogodili novinarima, da li je to napad, da li je to ubistvo novinara, da li je to ono ili ovo, da bi dobijali taj negativan, tu negativnu ocenu. Ja se naravno sa tim ne slažem i potpuno deli mišljenje premijerke da ne može niko da mi dokaže ili kaže da je sada nikada gorja situacija na medijskoj sceni Srbije nego što je u ovom trenutku. Ja se sa tim apsolutno ne slažem i kada me neko pita, dobro, a kakva je medijska scena Srbije, ja vrlo otvoreno i direktno kažem, ona je stabilna, vrlo je različita, ona je dispolarna, ali je jedan dobar balans između njih, od onih koji su kritički nastrojeni prema vlasti do onih koji su umereni u odnosu sa tim kritikama prema vlasti, i mislim da je ta jedna paleta najbolje pokazuje pluralizam za koji se mi svi borimo kao jednu od vrlina demokratije. U tom smislu ja sam vrlo, vrlo optimista da mi idemo, ne da padamo, već naprotiv, da se uzdižemo na toj lestvici, ali to normalno treba neko i da nam kaže, na bilo kojoj lestvici, jer kao čovjek koji sam jako puno, pogotovo u prošle godine i nešto malo ove godine, proputavao Evropom. I naravno ono što me interesovalo me medijske scene tih zemalja. Iskreno da vam kažem, ja ne vidim neku veliku razliku između nas i njih.
ali mi smo u jednom fokusu, fokusu u, na putu za članstvo u Evropskoj uniji i ja mislim da imamo tako malo spoplitanja paušalnih ocena kao što je u pitanju medijska scena Srbije. Jel ima to političku konotaciju ili neki politički cilj negde, nekako ne, sa strane? Ne, ja nemam politički cilj nikakav. Ne mislim na vas, nego ako Freedom House donese takvu ocenu o srpskim medijima, da li to ima neku političku konotaciju? To ima onako, da tako kažem, neobavezujuću, ali znate šta? Onda to znači isto, da vlast nešto loše radi ili ne? To je isto kao kada o meni primera radili vama, sve jedno, neka novina donese jednu lažnu vest. Sutradan vi to demantujete. Ali ona lažna vest ostane onako, da tako kažemo, treperi u vazduhu i sad vi možete da se trudite koliko god hoćete, ali uvijek će se jednog dana reći da, ali ono, pa onda vam se seti te neke negativnosti koja je izmišljena. Ja znam da sam također bio u jednoj maloj polemici sa Tonjom Fallon, slovenačkom, ona je za priključenje Evropskoj uniji ili tako nešto, koja isto zastupa mišljenje da mi ovde, da su ugrožene slobode i tako dalje. Ja se sa njom apsolutno takođe ne slažem, ali se nadam da ću se uskoro susreti sa njom, pa ćemo, napravit ćemo neko sučeljavanje, da vidimo ko je zapravo u pravu, jer ja ono što je najvažnije, tražim dokaz. A dokaz je koji ona takođe zastupa, a to je da je veliki pritisak na medije od strane aktuelne vlasti, da se mediji guše, da vlast je blagonaklonija prema medijima koji je podržavaju, a da od sebe odbijaju one koji su kritički prema njoj, da tako kažem, nastrojeni, i u tom smislu to su neki njeni stavovi sa kojima se ja apsolutno ne slažem, jer ja volim da neko kaže da vlada je zvala, primera radi, list Politiku i naredila da se ovaj tekst kao takav skloni, da se stavi neki drugi, a da ovaj tekst se uopšte ne pominje i tako dalje i tako dalje. Ja bih voleo da mi ona kaže koji je to centar moći koji upravlja srpskim medijima. Kada se budete sreli, čekamo taj odgovor da vam kaže. Naravno. Imate li uvid u kakvom su stanju medije u Srbiji? Otprilike ovo možemo da podvedemo negde kao pod vašu ocenu kakva je medijska scena u Srbiji trenutno. Rekli ste da ste zadovoljni tim pluralizmom. A da li imate uvid kakva je situacija u lokalnim medijima, regionalnim, kako da, god? Imam, van kruga dvojke, imam, van Beograda. Imam apsolutni uvid u lokalne medije. Mislim da su oni u nešto nepovoljnijem položaju u odnosu na medije koji datiraju i koji su aktuelni, ne aktuelni, već koji potiču iz prestonice. Pre svega kad to kažem, onda mislim pre svega na ekonomski, naravno, moment. Ja zato, obilazeći teren, nema mesta u kome zaista sam preorao Srbiju uzduž i popreko i imao sam prilike sa svim gradonačelnicima da se sretnem na ovaj ili onaj način. Moje, naravno, prvo pitanje je koliko izdvajaju za medije i da li raspisuju konkurse. Naravno, da su odgovori različiti. Negde se ne raspisuju konkursi, što mislim da nije dobro. Primera radi je najsvežiji primer, i nije najsvežiji, nego najstariji i najočitiji primer je Kragujevac, koji do danas, od 2014. do danas, nije ni jednom raspisao konkurs za medijske sadržaje, što je apsolutno nedozvoljivo. I imamo, jel da, jednu malu, rekao bih, ne baš lepu izjavu gradonačelnika koji kaže raspisat ćemo kad imamo pare, kad dobijemo pare. On je u obavezi, znači iz budžeta, da izdvoji određena sredstva i da raspisuje konkurse i da gaji medije. Na toga obavezuje? Obavezuje ga pre svega zakon o informisanju i medijima. Ali nemamo sankciju šta ako ne raspiše i onda je on upravo, kažemo, taj jedan interregrum iskoristio da ne mora da raspisuje, iako zakon ga obavezuje.
Ali to je, da tako kažemo, pojedinačni slučaj. Uglavnom se raspisuju konkursi. E sada, naravno, možemo da pričamo kako se zakon primenjuje na tim konkursima. Tu ima problema. Mi ih povremeno dobijamo iz unutrašnjosti. Šta su da li komisija nije dobro radila, da li je odbila nekog, a nije trebalo, da li je prekršen zakon, da li je neko od članova komisije bio u sukobu interesa i tako dalje i tako dalje. Nažalost, ili na radost, kako god okrenemo, Ministarstvo kulture i informisanja nije nadležno za sprovođenje konkursa u lokalnim samoupravama, to je znači pravo lokalnih samouprava koje naravno potpadaju pod Ministarstvo uprave i lokalne samouprave. Mi dajemo svu logističku pomoć, svu preventivu da do toga ne dođe, da bude što je manje tih, da tako kažemo, nekih nepravilnosti, ako ih ima. Međutim, jedina stvar koja nam ostaje da nekome ko smatra da mu je uskraćeno neko pravo ili da je doživio neku diskriminaciju na konkursu, da se obrati sudu, da povede upravni postupak i na kraju da nadoknadi ono, odnosno da ostvari svoje pravo za koje smatra da mu je izmaknuto. Naravno da medijska strategija predviđa mogućnost da Ministarstvo kulture i informisanja ima malo više uticaja na te, da tako kažemo, na ta dešavanja na lokalu, ali bojim se da mi u ovom trenutku nemamo kapaciteta da bi mogli da nadgledamo svaki izbor komisija i svaku odluku komisija. Mi nemamo taj kapacitet. Ako do toga dođe jednog dana, vidjet ćemo kako ćemo se snaći. Možda kada bi se pojačali kapaciteti lokalnih samouprava i ljudi koji sprovode te konkurse, kada bi možda malo imali bolji uvid u način i raspisivanja konkursa i sprovođenja na kraju i te evaluacije koje... Ja uvek kažem jednu stvar. Samo treba poštovati zakon o informisanju i mediju. I imam čuvenu rečenicu. Kada bi svi radili svoj posao u okviru zakona koji postoji, koji su aktualni, u ovoj zemlji ne bi bilo ni jedan jedini problem. E, i kad bi se primjenjivali ove sankcije koje smo spomenuli malo čas, dakle, samo po zakonu. Ono što je interesovalo udruženja medijska, ne samo sa ovom medijskom strategijom, nego i od 2011. sećate se, vodila se polemika oko lokalnih samouprava, oko procentualnog izdvajanja za medijske konkurse. Pa smo onda zaključili da 2% za niški budžet nije isto i što su 2% u Boru, na primjer. Hoće li to biti dovedeno u red novim zakonima? Vidjet ćemo o predlozima. Vidjet ćemo šta bi se radna grupa koja bude radila na izmeni i dopuna sva tri medijska zakona, plus, naravno, ovaj o kome vi govorite, a to je zakon o informisanju i medijima, koji, između ostalog, i predviđa izdvajanje određenog procenta iz budžeta za medije. U ovom trenutku zakon se ne opredeljuje koliki je taj procenat, ali Udruženje novinara Srbije se zalaže za 2%. Ja mislim da to nije realno. I sa kolegama... Mislite da je mnogo ili? Mnogo. Mislim da nije realno. Ja sam imao prilike u više navrata da razgovaram na tu temu sa kolegama iz Udruženja novinara Srbije. Oni i dalje stoje na tom stanovištu. Naravno, ja bih kao državni sekretar volio da bude i 3% i 4%. Ali mislim da trebamo da se zadržimo u nekim realnim osnovama. Moj boravak u unutrašnjosti kaže sledeće. Dobro je da se raspisuje konkurs. To je, mislim, prvi uslov da mediji mogu da opstanu i da rade. Jer moje lično mišljenje je da bez pomoći države mediji će teško da prežive. Ali dobro je, imamo konkurse i treba ih podržati i u tom nekom smislu treba podsticati i ohrabrivati svakako lokalne samouprave da ih raspisuju. To je prva stvar. Druga stvar, meni je potpuno jasno da lokalnoj samoupravi je važnije da asfaltira glavnu ulicu i da promeni vodovod i strujne kablove u infrastrukturi, nego da izdvoji još za medije preko onoga što je predviđeno budžetom.
Naravno da neki prioriteti postoje. Informisanje naravno da stoji u prioritetu, ja to govorim i neko će pomisliti da sam ja pristrasan kada to kažem, ali mislim da informacija i obaveštenost svakog građana Srbije na način kako on to zaslužuje i kako zahteva i kako očekuje, a to je već, jel da, ne problem, već oblast medijske pismenosti, mislim da je vrlo važna, veoma važna. Ali je takođe važno da svako domaćinstvo ima vodu, da svako domaćinstvo ima struju, da svako domaćinstvo ima grejanje i da ostalu tu neku infrastrukturu bude na jednom zadovoljavajućem nivou koji danas na civilizacija zahteva. Te u tom nekom smislu, ako se sadašnja procenata, to je sve ispod 1%, zadrži za medije, mislim da je i to dobro, ali bi mogli da se recimo potrude da svake godine taj procenat bude malo veći, makar 0,1%, makar 0,2%, nikako ispod onoga što je u godišnjem planu budžeta ostvareno. I mislim da bi to već bilo sasvim dovoljno. Dok ne stignemo do, naravno, do onih 2%. Naravno da jednoga dana, kada ova zemlja zaista, a ja sam optimista i mislim da će to se desiti, bude dovoljno ekonomski stabilna, ekonomski moćna, naravno da mediji neće biti na rubu nekog, na potpuno margini, već da možemo doći do 2%. Ja mislim da u ovom trenutku i naredne, verovatno 3 godine, dok još sprovodimo ekonomske reforme i još vapimo za ulaganjem u Srbiju, mislim da 2% nije realno. Ali jasno vam je, a i sami ste rekli da mediji preživljavaju uglavnom zahvaljujući projektnom sufinansiranju. Apliciraju u više različitih lokalnih samouprava i nekako se krpe da pregoraju to jedno. Slažem se sa vama, jeste, ali mislim da mediji ne preživljavaju samo tim sredstvima. Mislim da su mediji jako vitalni. Ja moram da vam kažem da statistika pokazuje da je iz godine u godinu sve više medija. Ja naravno onda neću biti zlurad pa reći kako to mediji su u teškoj poziciji, a ima ih sve više i više. Zašto se onda ne gasi? Ali kojih medija? Portala? Portali, internet, internet i tako da. Najveći skok kada su portali u pitanju. Jeste, portali i internet, i internet, produkcija isto. To je zaista tačno, ali ja ne vidim, osim da neki štampani mediji, neke televizije i neke radiostanice imaju neke krizne momente. Mi pokušavamo sve da uradimo i da na neki način probamo da odložimo, ajde da tako kažem, gašenje medija. Jer verujte mi, najteže, ja imam 2 najteža trenutka u poslu kojim se trenutno bavim. Prvi je kada dobijem tako neku informaciju da će se mediji ugasiti, kao što su Kragujevačke novine. Onda sam pozvao direktorku Kragujevačkih novina i pričali smo o situaciji koja je kod njih dosta problematična i teška. Ja sam povukao nekoliko poteza, sve u okviru zakona, odmah da vam kažem, i da probamo da Kragujevačke novine, nedeljnik koji je jedan od rekao, mislim da je jedini nedeljnik u Kragujevcu i tom okrugu, ipak ne doživi tužnu sudbinu gašenje. Mogućnost gašenja je meni najteže pad. Ja sam kao novinar učestvovao, ne učestvovao, već doživeo gašenje svog medija i znam koliko je to teško i za zaposlene, i za novinare, i za urednike i tome slično. To mi je jedan težak moment. Drugi težan moment je to je kad moram da potpišem predlog za pokretanje prekršajnog postupka protiv štampanih medija zbog kršenja kodeksa novinara. A to je kada je u pitanju na naslovnoj strani pornografija ili prepoznatljivost maloletnik. U tom smislu, to mi dosta teško pada i vrlo često zovem glavne urednike i direktore i kažem im i ponavljam im da obrate pažnju, da preko maloletnika stave onu šinu,
da ne može pornografija da bude na naslovnoj strani, pa čak ni unutra, da to nisu pornografski časovi, da su oni dnevni časopisi, informativni pre svega u tom nekom smislu, i da moraju da odgovore javnosti, jer javnost je ta koja daje neki sud. Znači, interes javnosti je najvažniji za svaki, naravno, medij, i taj uslov se mora ispunjavati, ali nije pornografija i, naravno, razotkrivanje maloletnika, to nije interes javnosti, i to je nešto što zakon o informisanju i mediji nas obavezuje da uvek u takvim slučajima reagujemo. Ja, nažalost, kažem, teško mi je da potpišem jedan takav predlog za pokretanje prekršajnog postupka, ali nisam na ovom mestu državnog sekretara za informisanje da bi mi bilo ugodno. Za kraj pitanje, koliko se razlikuje novinarstvo danas i kada ste vi bili urednik? Ogromna je razlika. Neću da kažem da je novinarstvo koje sam se ja bavio 70-ih, 80-ih i 90-ih godina prošlog veka i u dve decenije ovog veka da je bilo bolje. Ali mislim da je bilo časnije, mislim da je bilo poštenije, gordije, i da je neka odgovornost onoga ko uređuje novinu i ko piše neki tekst bila mnogo veća. Danas ipak, čak mislim da je u ono vreme su postali neki kriterijumi da bi mogo neko da se bavi novinarstvom. Pre svega mislim na obrazovani trenutak. Znate, kad je neko obrazovan, onda on ima neko svoje mišljenje i svoj neki stav i neku svoju odgovornost. Danas, kad je čovek neobrazovan, nažalost mi se čini da više danas ima ovi koji nisu baš završili neke visoke škole, i onda je tu malo bombasto i suviše mnogo. Mi imamo taj problem koji nije samo naš, već i na globalnom nivou, tih lažnih vesti, jel da, fake news, takozvane. Mi imamo taj problem, mnogo toga ima, se pojavljuje u dnevnim novinama, mnogo toga i na malim ekranima i na radiostanicama, i to je nešto protiv čega svi moramo da se borimo, jer samo jedinstveni možemo da neku pobedu nad lažnim vestima, jer ništa gore od lažne vesti. U ovom trenutku lažna vest je isto što je ispaljeni metak. Jer lažna vest može da donese paniku, može da donese stres, može da donese poremećaje u društvu, i to je nešto što apsolutno nijedno društvo neće tolerisati. I ja mislim lično da lažne vesti treba osuđivati i sankcionisati na najviši mogući način. Gde vidite medije za 10 godina? Medije u Srbiji generalno, verovatno u kontekstu i svetskih? Lično mislim da štampani mediji neće, kako se predviđa, se ugasiti. Mislim da će tradicionalni mediji opstati. To je i neka moja želja, jer iskreno rečeno, vesti na online, na ekranu, ja mogu da pročitam radi brze informacije, ali ja volim da čitam novine, ja volim da ih držim, jel da, u ruci. Naravno da mislim da će televizija imati i dalje veliki primat nad štampanim medijima. Kad kažem primat, onda mislim pre svega rejting u odnosu na broj onih koji su kupili štampani mediji. Mislim da će on biti dominantan, kao što je i u ovome trenutku. Ali, lično mislim da, pod znacima navoda, ovo ludilo u medijima, naročito u štampani medijima, a boga mi negde i u elektronskim, mora doći kraj. Hvala puno što ste nam bili gost večeras. Hvala i vama što ste me pozvali. Aleksandar Gajović je državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja, naš i vaš gost, tvzonaplus.rs, to je, znate, naš sajt, Facebook i Twitter, koji spomenuo smo maločas, i sve društvene mreže za ove mlađe generacije. Ostanite uz nas. Svako dobro, prijatno.